Povodom izjave Tonija Blaira da je sprečio Treći svjetski rat, general Jackson je rekao da to nije tačno. Možda nije tačno da je Blair sprečio Treći svjetski rat, ali je tačno da je probao da ga započne, je li tako? Blair je u svojim memoarima napisao i čitavo poglavlje o Kosovu. Tony je rekao da je on imao ključnu ulogu u vojnoj intervenciji na Kosovu 1999. godine. Clinton se kao nečkao i ostale strane sile su se nečkale, ali je Blair bio uporan i uspio da ih nagovori da nas bombarduju. E pa, gospodine Blair, sad kad ste to baš podelili sa nama, mogu i ja vama nešto da priznam. Od uvek sam mislio da ste jedan najobičniji sa klempovim ušima i buljevim očima. U stvari, kad malo bolje razmislim, nema razloga da budemo na vi. Puši to, majke. Pa je. Pa je. Ja se izvinjavam svim gledaocima koji će čuti jedno veliko bip preko svega ovoga, ali mi u studiju smo uživali neviđeno. Verujte mi reći. Okej.